12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena, osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Slobodan Šarenac. 2 metra čistog šarma. Duhovita, pričiljiva i uvek nasmejana 2 metra čistog šarma su, može se reći, od prvog dana verna istoj kući, RTS-u, u kojoj je ispekao zanat, izgradio karijeru i stekao veliku popularnost. Prvo kao sportski komentator, a poslednjih godina i kao voditelj kultne Šarenice, emisije na čijem smo ga snimanju i posetili. Ovo je deo koji se zove Napravite me na čoveka. Stavite naočare slobodno, koleginice, da vidite šta radite. Pošto mene kad pitaju se farbaš, ja kažem da. Naravno, lažem, što znaju oni koji me vide izbliza, ali je drugo pitanje, kad ću tačnije, pod pitanje koju farbu koristiš, e onda tu ne znam da odgovorim. I znam za šampon koji koristi gospođa, to je jedna firma, ja pomenem tu firmu, oni mi kažu dobro koji broj, e onda sam tu još zbunjeni. A pošto znam za vitamin B12, onda kažem B12 broj farbe. Pa ne koristim. Je li dovoljno ovo sve? Sasvim. Sve, odlično. Idemo dalje, doviđenja. Pozdrav fanovima. Idemo, ćao, ćao. Ulazimo na vrata gde sve postaje čarolija. Ajde, čarobnjak. Urošević, dobar dan, dobrodošli. Ovo ne može niko bolje, to garantujem. To se zna da ne može bolje, ali što to ne može niko bolje odradiše. Ovo je naš narodni ansambal pod upravom Siniše Vicentijevića. Moram da vam otkrijem jednu tajnu. Ovo je u stvari originalna postava Deep Purple-a, ali su malo se promenili godinama i prešli na ozbiljnu vrstu muzike. Samo sekund, molim vas, samo moment. Okej smo, sad je okej, sad je sve spremno za emisiju. Jeste. Dobro jutro svima, dragi naši, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i današnja emisija bukvalno od jedne do druge granice, od severa do juga. Sve ćete vidjeti u ovoj emisiji, a ono što treba da znate, od severa pa do juga Srbije je najlepša. Ana Imić. Hvala ti. Tako Šarenac iz nedelje u nedelju pleni pažnju publike, pa je jasno da se pred kamerama snalazi isto kao nekad pod koševima. Uz talenat koji je bio vidljiv, pa mislim da sam bio poput većine beogradske dece, ne lenj, ali da nam je to bio neki hobi. Igrao sam za svoje zadovoljstvo i bilo mi zadovoljstvo zaista što sam igrao košarku preko 15 godina, ali kao što Saša Đorđević jednom prilikom reče, košarka nam je dala sve. Ja kažem, pa neko malo više, a neko malo manje. A on kaže, da li bi danas bio ti tu da nisi igrao košarku, ne primjer. Od košarke je sve krenulo i zahvaljujući košarci sam ja na kraju završio na televiziji i na komentarisanju. Od košarke su krenula neka prijateljstva koja i dan danas traju. A Šarenac je i u toj ekipi omiljeni lik. Odličan komentator, nasmejan, mnogo priča i lepo ga je košarku. Pravi drug. Tako pravi drug i dalje redovno igra basket sa starim društvom, a okušao se čak i na trenerskoj klupi, što njima baš i nije bilo po volji. Kao trener se pokazao do jednog momenta dobro, a onda smo ga smenili. To je sam je dao ostavku, ali bila mu je pripremljena smena. Voli da viče na nas, stari igrač. Ja sam voleo pobede, više nego njih. Šalim se, naravno, sa njima provedeno vreme na basketu i posle toga treće poluvremena eventualno da odemo da popijemo nešto, da pojedemo. I zaista nema cenu. Cenu nema ni njegov brak sa nekada našom najboljom košarkašicom, Anđelijom Arbutinom. Mi smo se upoznali na snimanju emisije, tek kasnije smo se videli na nekim utakmicama u Beogradu i počeli družiti i tako, eto, ostali zajedno velike godine, dobili dve ćerke, povenčali se i sve je to nekako išlo svojim tokom, potpuno normalno. 30 godina živi sa Anđom Arbutinom, to je veliki uspjeh. On igra beka, ja centra, tako da smo se dopunjavali, imali smo tu vezu bekovsko-centarsku. Tu vezu imaju i dalje, ali zna se ko je u kući šampion igre pod obručima. Ona je prvi stručnjak za košarku u našoj kući. Mlađa ćerka koja igra košarku takođe, ona je drugi stručnjak. Ova starija ćerka igra odbojku, ali ona se razume u košarku, ona je treći. Ja sam u mojoj kući četvrti. Četvrti stručnjak za košarku, Šareni je u svojoj kući isto rangiran i u kuhinji, pa zato ne čudi što kaže da se za šporetom snalazi... Divno.
za šporetom fenomenalno. Ne prilazi mu mnogo. Jedan put je probao da spremi palačinke, ali nije mu uspelo. Onda znamo šta večeras sigurno neće spremati. A sad ćemo da vidimo kako se snalazi na pijaci. Bundeve ili tikve? Suva je slatka i rendana bundeva. Ma svašta ovde. Svašta šareni, pa na pijaci si. Viljamovka. Jer se od ove viljamovke pravi rakija. Tako je. Znao si. Bravo. To je dobra stvar. To je dobra. Makedonski kesten ekstra. Kako se na makedonsku kaže ekstra? Ne znam. Ekstra. Ekstruvanje ili tako nešto. Pa da, naš. Ali ovo je barski nar. Ovo je došao brodom. Avionom. Avionom? Da. Dobro. Kako se to zove, gospodine? Smokva. Smokva ili? Ili afrička šljiva. Afrička šljiva, tako je zovete. A gdje je mušmula? Ne. Mušmula rano još zelena. Dobro. Znaju sve. Šta ti je čovek komentator? Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste, Nebojša? Dobro. Hvala puno. Ne, bre, čekaj, stani kad si već tu. Reci ljudima šta o meni misliš kao košarkaškom komentatoru. Ajde. Težak zadatak, ali okreni se slobodno i djeci slobodno. Evo, rekao sam. Molim te, a rekao sam. Hvala, doviđenje, prijatelj. Eto. Gospodje, vi djeci ste neku lepu reč, a ne ovaj zlikovac. Hvala, ne, veša, vidimo se, vrlo ste divni, prijatno. Reći ćemo mi, odličan si, ali ko radi, taj i greši. Najveći gaf je kada sam Miroslava Daduljicu proglasio za Koštunicu na utakmici Evrolige Partizan Efes u Beogradskoj areni, kada sam rekao i čeka blok od Koštunice, ničim izazvano. Dobri su komentari bili na to, ljudi su se smejali, ja sam se smejao sam sebi u prenosu, jer zaista ne postoji objašnjenje, logično, osim da sam bio polulud u tom momentu da to uradim. E, a šta je ovo, gospođo? To je čičak. Čičak? Da. Nije ovo čičak. Nego šta je, ajde. Ovo je krompir, neka vrsta krompira, samo malo peglani krompir. Tako se zove. Nego? Aj, pogodi. Nemam pojma. Čim što piše? Dobro. Ne piše to, ne gledaj gajem. Pa džumbir! Džumbir! Ovo treba da jedeš. Ti kao da si prvi put na pijaci. Čuo sam da je par puta pokušavao da ide, pa ga Anđa više nije puštala i onda je nastavio da pere sudove kod kuće. Nije ovo za vas. Nik ide, nek čuva decu neko. Idite tamo na šarencu, uvate se sa šajkačom u kolo, mante poljoprivred. Ajde dalje. Sve mi dođija. Dobar dan, dobro jutro. Kako se zovete? Ja se zovem Danijela. Drago mi je. Šta je ovo? Brokoli, tako je. Znate koji je recept da više ne jedete na pijacu, a žena vas šalje? Koji? Kad vas pošalju, kupite zelenu salatu, vi donesete spanać. A meni treba mi dođi ja. Evo je negdje ovdje. Eto ti je ta prva grupa. Koja? Ova ovdje. Ova? Ovo drugo. Nije ovo, znam ja šta je ovo. A ovo vamo? Ovo. I to? Nije. To je brokoli. Naučio je. Evo je mi dođi ja. Bravo! Aplauz! I pošto je ta Mirođija? Sad je trenutno danas na akciji, 50 dinara. Na akciji? Da, 50. Oho, blago meni! Sada mi jedna veza. I još nešto. Pare, budžet, za sad ništa. Pravimo neki specijalitet, tako da je ovo... Evo ga. Jel vi spremate već? On. To je Mirođija. Ovo će biti najbolja večera ikada. Znači, ti ipak znaš da kuvaš. I umem da se potrudim kad su ovakve situacije u pritanju, pa umem da zasučem rukave i iznenade se ljudi na kraju. Ovo je mladi kornišon, piše od Leskovac, ali iz Leskovac. Eto. Tako je. Tako je. I ne sme se zezati sa akcentom i naglaskom, već jednostavno, šta kaže Leskovački? Jabučar sladak. Jabučar sladak. Jes. Dakle, to jabuk ili paradajz? Paradajz. Paradajz? Paradajz. Kako onda jabučar? Šta mu je onda? Jabuč, to je, tako se zove. I odakle, iz Leskovac. Iz Leskovac, brava, pa tako je. Vaše ime je? Dragan. Dragane, dobar dan. Ajte vi na vaše mesto. Može manji komada da bude kilogram. Maži. Dogovoreno. Kilogram paradajza jabučara iz Leskovac u ceger, ceger u ruke i to je to. Šarenac je svoje obavio i krenuo, ali nije daleko stigao. Oko Kalenića kao da je trening košarkaša. Dođi, bio Neša Ilić, možeš i ti. Ako je bio Neša... Ovo je Ivan Krasić, nekadašnji košarkaš. Ćao. Slušaj, Neša je ovako rekao, ja kažem, reci šta misliš o meni kao sportskom komentatoru, on... Ja kažem, pa reci, on kaže, pa rekao sam. Kaži ti nešto. Najbolji si. Hvala ti. Slažemo se. Ne samo da je sjajan komentator, već je i isti takav čovek. Humanitarni karakter je glavna stvar. Nadam se da ćemo mi nekom barem malo posle ovoga ulepšati život ili mu barem olakšati taj život. I to je glavna stvar. Posle toga je srce veliko kao Srbija. Pa, da krenemo. Da krenemo. Kao treći domaćin ekipe Biber, Slobodan Šarenac je spreman da večeras brani čast svog tima.
a mi idemo da vidimo gde je suparnička ekipa SO. Evo ih, svi na broju, u šetnji Knez Mihajlovom. Moćemo se dogovarati šta ćemo kupiti. Ja bih kupila jednu lepu kravatu, jer Šarenac je jedan divan gospodin. Ko je divan gospodin? Šarenac. Vaš večerašnji domaćin. Ko je gospodin? Šarenac. Milena, vi grešite uporno. Znači, vi ste pobrkali. Vi niste na Šarenca nekog... On je bio najbolji sportski komentator košarke. Posle Nikitovića, po mom mišljenju, ja sam lajk. Mislim, za sport. Ali po mom mišljenju, on je bio jedan od najboljih. Poklonili ste nam. Joj, hvala. Milan u Klin, Milena u Ploču. Pa nije ni primetila gde su Iva i Zoe. Hajde u Ursku, Milena, hajde u Ursku. Evo dobili smo. Dobili smo, vidite. Pomislili smo i dobili smo bal. To je Iva dobila, ali ona će to pokloniti Šarenu. A Šarenu me. Pošto je divan gospodin. Jeste, divan gospodin. Kao kad budem rekom Šarenom, koliko ga zovete divan gospodin. Ja sam rekla za gospodina Klovna u Knez Mihajlovoj da je divan gospodin. E, Klovan je divan gospodin, a Šaren je, eto, Klovan. Ne, šalim se. Hvala Bog da se šališ. Ja ga šalim, je moj drug, obožavam. Sve što ste rekli ste u pravu. Da, pa nego. Sve. Šaren je car. Jeste. A sad ćemo da vidimo i šta radi taj car. Sto je postavio. Sto je nekako u mom stilu i sve ovo okolo, ja bih rekao da li je to minimalizam ili šta je, ne znam, ali u principu što manje, to više, što jednostavnije, to bolje. Imaju zvonce, jedno, drugo, da vidim da li radi. Radi. Ja se nadam da ga neće mnogo pritiskati i evo su kartice za ocenjivanje. 5, 5, 5, 5. Bože, ko je dao sve petice? Nema varanja. Šalim se, naravno, prazno je. Tu će dati svoj ocen. Nadam se će biti blagi, da će biti dobri i da će dati dobre ocene, će biti pre svega zadovoljni. To je to. Vidjet ćemo. A vidjet ćemo i da li ćeš ti biti zadovoljan poklonom koji ti ženski deo suparničkog tima upravo bira. Kada neko dođe i kada se tako premišlja da li da kupi kravatu ili da kupi leptir mašnu, da li po tome možete da zaključite nešto o karakteru, tog čoveka? Ili može nešto da se zaključi? Može da se zaključi. Da je neodlučan. Neodlučan, kao i vas tri sada. Ja sam već ovo odnela. Jeste, ona je lepa. Ona je i ova mnogo lepa. Ona je super. Evo ga, ubrzani kurs. Jedan premačaj, sledeći deka palcu, preuzimate ovako. Eto, naučile ste nešto. Nego, pazite sad, evo vam ga Milan. Tačno se vidi da ste uzeli za velikog gospodina. Da. E, hvala lijepo. Za velikog gospodina. Onda to nije za Šarenca. Ali dobro, kako hoćete. Kako hoćete. Ovo je za njega i poklon od Nate. A, leptir mašna, ona divna. Ja. Hvala. Devojke su tako uz izabranu kravatu dobile i leptir mašnu na poklon za velikog gospodina Šarenca i napokon krenule. Milena, ovde je moja mama 40 godina imala frizerski salon. Da, jedan od najpoznatijih i boljih frizera u gradu. Kod Bobe, jel tako? Evo, ti si ovde odrastao. Ja sam bukvalno odrastao. Pa ti si dete sa asfalta. Sa asfalta i duhovito. Vidj kako se stane, da vratimo stu. Samo predstava još nije gotova. Ja mogu porciju pomfrita, molim, da mi bude lakše. Ajde, daj jednu. Ne vidim ništa. Nema, nećeš da daš pomfrit. Ništa, ajde. Ništa, nema veze. Zar opet, Milane? E, tako se hranim ovih dana, Milena. Pa znam, vidim. Tako se hranim ovih dana, jer kriza je. Da, da. Kaže vam, deca mala, žena mlada. Traže, dobreće, dobreće, kako ste? Evo, probajte, kao upadnite u šaht. Ovaj udarac u banderu, to je za hot dog, za pomfrit. Da se upadne u šaht, ovo je već malo zbiljnija večer. To je neka pljeska, to je i pljeska neka. Ako slabiješ nogu, možeš šnicu dobiti. Šnicu, da. Brate, šetamo se, kao da smo turisti Švedske, Milena, na primjer. Isti. Da, tako, ješke teče, cekte log, vodi jeta moriska, fora, sata Belgrade. Tak so mike, mike, bro. Sete mike, bro, te so ko, fora, sata svi. Pa da, ti baš možda prođeš za Šveđanin. Pravi Šveđanin. Pa što ćemo unutra, sugrejemo malo. Ajde malo. Idemo i mi. Ali do domaćina, baš da vidimo šta vas čeka večeras.
šta ih očekuje na meniju večeras. Šta? Komentarisao sam košarku od 90. godine pa na ovamo. Mislim da bih mogao da vežem pojmove, da im dam neku onako naznaku šta bi moglo da bude. Pa veži ih. Ovako, pokec, op, ostao sam bez pola krede, dobro. Pazi malo. Da bude virtus. Ovo ću pisati kao u školi. A kako inače pišeš? Prema tome, ovo je virtus, Bolonja, to je Italija, i onda ovo bude Sparsi. To je San Antonio, Texas. I da, po tri, desert bude Nuggetsi. Denver, Colorado, jel' tako? Evo ga. Znači, Nuggetsi, se ovo vidi g? Vidi se. Evo ga. Nuggetsi, bit će im jasno. Valjda. Protumačit će. Možda. I ovo, ovako. Nuggetsi, može. Može. Košarkaška imena, jasno. Ali šta će gosti jesti, ne znamo. Baš da vidimo gde su. Idemo! Ej! Dobro, bre, dobro! Svadba, nije svadba, idemo na večeru. Tako je, Šareni vas čeka. Ajde, Milena, op, pomozi Milane. Pomozi timskoj koleginici. Dobro veče, majstori! Da li će da vas umori ovaj biba pjuternji? Dobro jutro, džezeri! Nije jutro, veče je. Šta možda bude kod Šarenog za predjelu? Šareni je burek. Čuj njih, jedva da su krenuli, a već licitiraju šta će jesti. Ja imam utisak da će sve biti konstantno neko meso. Nešto onako žestoko. Nešto muški. Videćemo, ali bit će muški i košarkaški. Toliko znamo. Ja sam spreman da dočekam goste i moram vam priznati, prilično sam zadovoljan kako sve ovo izgleda. Lepo. I mi smo. Jeste, baš lepo. Sad će valjda i gosti. Jesmo stigli? Stigli smo. E, ajde, konačno da vidimo šta je Slobodan Šarenac spremio. Strpi se malo, Željko. Vidjet ćete vrlo brzo. Da napravi jednu sportsku fotografiju koja ide uz komentatore, ali tako? Znači, muškarci, čuć. Ajde, čuć. A mi šta, gore kao, ajde. Tako je. Momci, čuć. Devojke u pozu. Super fotka. Ajde sad. Domaćin je već nestrpljiv. Sad idemo ono. Da. Op. Evo su. Vidio sam sa trase, stižu mi gosti. Stižu. Ulaze kao pravi košarkaški tim. A kako ovde Šareni, kako misli da mu se sad, da mu uđem u gajbu? Vidi Spajdermena. Ne tu, Milane, ne. Ekipa je pred vratima, ali Šareni ne mrda. Mi smo sportski gladni. To je kao sport. Oboli, prvo da mu devojku zađu. Pazi. Sunce. Jeste. Ali, kako beš u starim, dobrim, starim američkim filmovima? Kako? Kad čekaš nekog na večeri, pa sad čekaš malo da oni misle da ti sad spremaš sve ovo, sačekaš par sekundi. On nije spreman. Nešto podbilo u posljednjem trenutku. Pa mogu bi da krenem? Mogao bi. Red bi bio da im otvoriš vrata. To iznenađenje neće nam je otvoriti. Pogrešili ste, izvinite. Znali smo. Dobro poznati glas. Dobro veče. Kako ste? Dobro veče. Ćao Zoe, čao Iva. Ja ću morati kao da ga znam ceo život. Ne znam, taj utisak imam o njemu. Za početak poklonu za kolovna iz Krez Mihajlova. Hvala. Veliki lav. Divan dečko. Dragi prijatelji, dobrodošli. Bolje te našli. Nadam se da će vam biti lepo, nadam se da će biti prijatno pre svega i da ćete biti zadovoljni. Hvala na ovom poklonu od klovna. Ali ima nešto još lepše. Da, nisam ti. Da li mogu da ostavim prvo ovo? Može. Pa da budem spreman za ostale stvari. Samo nemoj na TA5 stavljati. Ne. Stavljao sam u režnu, nije problem. Neću dugo. E, dragi naš Šareni, mi smo ti uzeli, u stvari ovo je moj izbor. Ja se nadam, izvolite da ćemo... E, ali Šareni ne zna da veže kravatu, Milana, moraš mu ti vezati. Ne znam baš ja dobro da vežem. Da proverim kakav je dezen? Naravno. Au. Evo ide. Ide. Odmah već uz ovo i samo još tegec ako jedan uz ovo i već se sprema. Bravo. Kravata izuzetno lepa. Mnogo je lepa. Ovo vam je gospođa poslala. Mnogo vas je pozdravila. Evo, pogledajte. Su tablete neke za mršavljanje ili... Ne, isto kravatica, neka moja. Leptirka, bravo, u bojama. Sa bojama. Jeste. To kad budeš prenosio neko finale. I Leptir Mašna je super u bojama zastave. Ako dozvole, poneću nekoj emisiji, vidit ću. Mislim će biti okej. Mislim će biti lepo. Biće lepo. Lepo sedite, ne brinite se, sve će biti u redu. Mislim da ćete biti zadovoljni ti posebno. Da. Fano si gospodin čovjek, nije Milena pogrešila. Da li je Milena preterala
u hvalospevu prema... Ne, preterala je samo s tim da je gospodin čovek. Šaren je daleko od gospodina. Šalim se. Divan čovek, divan domaćin. Nije preterala ni malo. Ovo su imena Virtus, timova... Bologna, da, Sparsi, na nešto treba da vas asocira sve ovo. Sve znam već. Virtus Bologna, Bolognese. Znači, Virtus Bologna, to si pogodio? Verovato neko mleveno meso. Ne znam, čekaj. A Sparsi, San Antonio, Texas. San Antonio, Texas, dobro. Neko je meso u pitanju. I nuggetsi? Denver nuggetsi, neki nuggetsi. Nešto jeste ovako. To je desert. Pratim to sve i košarku, jako pratim, tako da sam znao i za Virtus Bolognu i za San Antonio Spurs. I za Denver nuggets, naravno. Šašiću, radi vam mozak 200 na sat. Ja predlažem da onda ide od broja 3 da nas donese domaćine. Vi ste se baš spričali svi. Vi hoćete njemu da uzmete reči iz usta. Jedva čekam da postane komentator, barem 5 minuta. Da, oni se večeras trude da ti otmu posao. Sikar dobro, ja sam saglasan. Da li da krenemo? Može? Spremni? Spremni i jedva čekaju. Nije prekitio sto. Ovo je vaš da radi. Žmuri. Nema kičaraja. Ja sam danas... A, ne vidim, ne vidim, ne pričam, ne čujem. Pa, jednostavna je dekoracija, ali to mi nekako ide uz Šarenca. A, slušajte, ovo je stanje, vidite, ovo tehno nešto... Čuj Zikija. Tehno? Pa, mislim, ima neko, ima industrijal crni i tako dalje. I bio bi vrlo, vrlo sam onaj, oprezan u komentarima, on vjerovatno je sve to zvučio, ima svoje neke kamere. Kamere. To, prema tome, samo hvalite. I nije daleko od istine. Komentator, provaljen si. Hajde ga zovemo malo. Zvone, da vidim šta je, šta hoće. Da. Dobar večer. Ponovo, večer. Šareni. Da. Pa, mislim, lep je taj tvoj osmek, ali... Slatko kaže, Šareni, spometioš. Vidi, meni klecaju noge. Ali daj, daj, daj... Da krenemo, da. Ajde, da krenemo. Čuo sam da se nešto komentarisali, bude. A, čuo si. E, pa bio sam na olimpijskim igrama. Pa nije, ne postoji, samo je tu ispod tebe mikrofon. Na olimpijskim igrama sam bio u Japanu. Kod Šarenog ima svega, super. Interesantno je, ovaj... A dobro, zašto si baš odlučio da tako da koristiš? Pa, ovo su meni rekli. Da čutim. Dobro. To su mi dali. Naravno. A onda ovi drugi kažu slobo slušaju, vas dvoje ništa ne vidite. Šta vam kažem, prepustite samo sa čulima ukusa, ne morate gledati. Mogu ja da donesem hranu, molim vas, da krenemo. Ajde. Pod hitno. I mi kažemo, vreme je za Virtus. Na bruskete, prvo stavljamo sitno seckani paradajz, gde smo dodali malo maslinovog ulja, mada će maslinovo ulje doći i na kraju. Okej, paradajz ide na bruskete. Neka padne koji sa strane. Već je pao. To mu daje onako posebno šmek. Dobro, šmekeru, šta je sledeće? Na to idu sitno seckane kobasice. Evo ih. Na ovo sve ide preliv koji smo napravili od senfa i meda. Došao preliv. Sad sa strane dođe još malo maslinovog ulja i... Samo dve kapi balzamika. Op, malo više. Dešava se. I... I? Bibera malo. Kad bi on krenuo da radi, ali ovaj ne radi, ali on mora da se otvori. Pa otvori. Biber da se otvori, evo ga. I onda, s koje strane ide? Evo ga. Znači, ovako malo samo bibera. Okej, okay, još nešto? Uz to ćemo da stavimo i bibera u kuglici. Misliš u zrnu? Predjelo je vrhunsko. Dobro izgleda, istina. Još malo pa kao Sali Đorđević, onaj 41 poen protiv Litvanije. U finalu Evropskog prvenstva 95. godine. Još malo. Lepo. Lepo. I ukusno. Idemo, da im damo. Idemo. Predjelo su znači brusketi sa paradajzom, kobasicama i prelivom od senfa i meda, ukrašeni cvetićem. Virtus upravo istrčava na teren. Jo-ho. Prijatno, dragi moji. Ti znaš da ja ne jedem meso, tako da je ovo pretpostavljeno... Misliš da je meso? Pa ne znam, ja se pitam. Pa ni, a u stvari jeste. Hvala, pa jeste. Probajte, tvoje nije meso. Pet puta po dva brusketa sa mesom i par bez mesa. Izvolite, prijatno vam bilo. Mm. Ovo je neki pomešan kari i senf. Mora vidiš da, sve... Da, kari i senf. Mora sve da mu bude vezano za košarku. Dobar je sem. Ovo je kao Stef Kari. Stek Kari. Ili Kari Pešić. Vidi Milana.
Nije Željko jedini koji dobro barata basketom za ovim stolom. Vidimo da napadaju sa jedne strane Šašić, s druge strane Kalinić. Kalinić do Šašića, Šašić do Kalinića, Kalinić do Šašića, Šašić do Kalinića i zvonce. Osjećam se ko zvonar na Bogojevićne crkve. Ajde, zvonar, polako. Dragi naš šareni šarenac. Izvolite. Kako ste mu ime dali ili on već ima svoje ime, mi ne znamo. Brusketi su u pitanju. Da, brusketi. Pošto je naša reprezentacija prošla na svetsko prvenstvo u Katar, da. Ovo je trebalo se zovu Piksići. Jer su kao Piksići futbaleri. Ali je Virtus iz Bolonje, zato što je iz Italije, to ima veze sa brusketima, koliko ja znam. Da. Oni bi trebalo da su poreklom iz Italije. Nadam se da nam se dopada. Nema Karija, Stef Kari nije stigao. Ima malo kurkume. Sad ćemo mi to da proverimo. Čega tačno ima i kako je šarenac pripremio svoje predjelo. Dobra ti majca, Srbija. Do Katara. Znam vrlo dobro da domaćini, domaćice, kuvari, kuvarice, kad rade u kuhinji, kad kuvaju, ne sede, već stoje. Međutim, oni su normalne visine. Ja nisam. Pa onda, ako bi ja stajao u kuhinji, to bi izgledalo ovako. Kako? Onda ja moram da sedim. Bolje sedi. Da vidimo, šta je prvo? Bitno je da se paradajz isecka što sitnije, za te brškete, i onda se seče hleb. Ovaj prvi je neuspešan. Taj deo, da je odradio svoje, on neće biti na treniru, ali će biti ovi ostali. Okej. Okay. E sad, kako se hleb bliže kraju, onda su sve manji i manji komadići, to ćemo dati Kaliniću, pošto je igrao za Beogradce Karaburme, primio gol, izgubili smo 1-0 za vikend. Kalinić će dobiti najmanje porcije. To je osveta nas navijača Beograda Skarabrume. Ne Ofka Beograda, nego Beograda Crvenih Đavola. Eto, sad znamo za koga Šareni navija. Hleb ide na papirom za pečenje obložen pleh. Jednom rukom, vidite kako može sve. Kada imate ove duge prste, odvrnete ovaj čep od maslinovog ulja i lagano, malo samo, sipate po ovim... to nije bilo lagano, moramo lakše. E, tako. Tako, tako. Hleb je spreman za pečenje i... ide u rernu. Dok se peče hleb, bitno je da napravimo preliv. Evo je činija. U nju prvo ide kašika meda, zatim... kašika senfa, dodatak, to je dobro. Testeva karapanđa, pa ja sam, bre, genije. Sam brzo vožio. Ajde, genije. U to naseckamo malo i mi... mi rođije. Sitno seckamo. U redu je, genije, u redu je. Ovo je takozvana šarena seckavica. Ne možete kupiti, jedinstveni je primerak. Star je 53 godine. Sad ću nešto važno da vam kažem. Šta, šta? Šta? Okej. Okay. Eto i to bi bilo to. Rekao sam to važno, nadam se da ste sve čuli i shvatili. Kako da ne? Ovo se vrlo dobro sećate, vi koji ste mojih godina i stariji, malo. U svojim nam je bilo prećeno od strane mame, tetke, babe ili kogod se bavio. Znate kako je bilo ova rječom, nemoj ja dati, a u stvari su nas vole najviše na svetu. Okej, okay, u ovo ide mirođija. Sitno seckana, 53 godine starom šarenac seckalicom. I sada se ovo dobro umeša. I onda? Ispečemo ove kobasice. Koje ćemo kasnije sitnije iseckati, staviti na te bruskete. Kobasice se kratko proprže, prebace na ubrus i to je to. Tako je šarenac, bez mnogo muke, ali i bez kurkume, pripremio Virtus. Nadam se da je bilo dobro, vidim po tanjirima da jeste, da ste zadovoljni. E, moram da ti kažem, ja bih sve pojela, sam karakter, pa neću. Tako, dobro. Suzdržavam se, inače bih... to kaže da je dobra ideja, ja se ne suzdržavam, to se vidi. Meni baš dobro leglo. I sve sam pojao. Odlični su ti brusketi bili. I taj senf sa medom je sjajna kombinacija. Tako da je onaj, sam sve popucao, bilo ono knap. Pogledaj, ja sam sve draga, smazala. Nisi, oprostite, nisam rekao. Ovo se jede. Okej. Okay. Ovo se jede, ovo je noćni dan. To ću pojesti. Probajte slobodno, probajte slobodno. Neki antioksidans. Dobar štos, probajte, ja je u emisiji. Kad jede Zoe, ja jedem isto. Predjelo je bilo odlično. Zaista odlično. Da li ste spremni za sparse, za glavno jelo? Definitivno. Da. Naravno. Idemo Texas. Iha! Drago mi je. Idemo. I njima je. Vreme je za glavno jelo. Da vidimo šta se krije iza imena sparsi. Biftek se rese tako što se uzme tanjir i
nećete verovati, ali ukoliko nemate dobrog komšiju koji posjeduje četku za moledaj, klasičan moledaj, onda odete u prvu farbaru, kupite četku, ali vam ovog puta treba, nemojte im pričati, treba za čokoladu, mislite da ste ludi pa će vas vezati. Znači, četka u čokoladu? Prevučete samo jedno crto preko tanjira, potom kašikom uzmete malo više čokolade, stavite na sredinu i na to samo stavite biftek. Ovo su klice od cemfa, od slačice. Lepo to izgleda. I na to priroda, idemo u korak sa prirodom, stavimo ovaj jedan žuti noć i dan cvet i to se jede. I onda, dragi moji, to izgleda ovako. Ja se nadam da će oni polizati i kašike, viljuške, noževe, prste, sve. Sve, posebno Zoe. Biftek sa čokoladom, ukrašen klicama slačice i cvetićem pod imenom Sparsi, stiže na teren. Ovu čaroliju. I da, cveće se jede. Tuna. Aha, Zoe je dobila tunu. Šare nije na sve mislio. Daj nešto da promijenu tanjire. Što? Pa onako. Daj da pa ću ti reći. Uzmi moj pa što ima veze. O čemu se radi? Vidi koliko je manje. Pa to ti kažem. Daj mi. Pa ja sam više gladan. Uzmi malo hljeba. Da, da ste ko snupili. E, baš si ga prešao. Čekaj, ovo je ovo. Pa nisam, ja sam, da ja sam. Osećam nema veze. Ima da je njegova teža. Milena, zato ću ja s vama da se zamenim. Ne, šalim, neću. E, sa mnom se niko neće zameniti. Ovo čokolada? Jeste. Da. I to ona crna bez šećera, ona zdrava. Otko znate? Ja bih rekla da ovo ima šećera. On inače živi stavodim, zdrav stavodim. Život, mora. To treba lagano da prolazi ovako kroz meso. Kao sportist. Zašto nemamo stek noževe? Ko će da pita? Evo, Milan će. Izvolite. E, prvo po jedan. Biberda. So. I biberda. I so. Dobro, doneću. Za vas dvojicu. Hvala. I cveće se jede. Zašto nemamo stek noževe? Izvolite, Milane, za vas, specijalno. Vi ste tražili. Hvala. Koliki nož. Ženko, imam i za vas, vi ste tražili. Daj. Vidio, vidio. Da, kao to spute. Samo jedan. Da. Ako imaš negdje, motornu pilu, ja bi to... Meni se sviđa ovaj potez s četkicom. Kako si dobio ovo? Sunđer, kako si dobio ovo? Nećete verovati, to je četka koju sam opet nisam imao danas, pa sam morao da odem do farbarske radnje da kupim. Nije bilo za kupe, posudio od onoga... Ti si nama kod komšija. Komšije molera! Ta četku u tanjiru sa čokoladom je meni je jedan korak u tom jelu koji je otišao malo dalje. Znači, drugačije posmatram to jelo. Svaka čast. Nećeš ti daleko. Ovo je. Ne. Dragi šarenac, jeste vidi kako je naporno. E, pa. Neka. Zato je ova. Ne, zato. Ja, probudila se zver u njoj. Jesu dodali po zvoncetu onako svako malo, ali nije loše, imao sam jedan kardio trening i skinuo sam nekoliko kilograma sigurno. Preliv, mene to interesuje, vidim da je to kao čokolada. Prvo, nije samo na čokolada crna, preliv. Na crna, zdrava ili? Da, ta je čokolada, bez šećera. Ona se koristi kao ta podloga. Preliv preko njega ide sve ono što je stajalo u čemu se biftek pravio. I onda se u to doda još malo... Moča. Da, napravi se jedna dobra, ajde, moča da kažemo. U ovome je bilo meso, ovo što sad ja... Ne, za tebe posebno napravljeno. Nemoj da brineš, molim te. Za tebe posebno napravljeno... Jao, ajde, molim te, sad ne drami. Hvala mu na ovom specijalitetu, na ovom tuna steku koji je bio fantastičan. Šaren je uspeo da udovolji znatiželji svih gostiju i napokon izašao. A u kuhinju idemo i mi da vidimo kako je spremio i biftek i tuna stek. Biftek, dobar komad uzmete, može da ima malo masnoće, da bude malo prošarano, jer onda bude još onako softaniji i bolji. E, seče se na komade. I onda dobijete ovako jedan komad i ovaj drugi, koji je manji, ovo ćemo dati Kaliniću, naravno. Samo se rukom spusti. Po istom sistemu se seku i ostali komadi bifteka, pa malo utapkaju rukom. Lično nešto sam vidio kad sam bio na olimpijskim igrama u Japanu. Ne sumnjamo. S tim što oni tamo imaju onu Kobe govedinu čuvenu. Šta da rade tim govedima, nemam pojma, masiraju ih, drže ih na nekoj temperaturi, otko znam. E, elem, potrebno je da dodamo na biftek malo soli i malo bibera. Biftek posoljen sa obe strane, potom isto tako i pobiberen. Najbolje je šareni onaj biber koji volite i ako ga imate. E sada, biftek ćemo da stavimo u vreo tiganj. Ide malo ulja, čisto da onako zamiriše, i na to se stavlja puter. Evo ga. Dobro. Pored toga, bitno je da stavimo i beli luk. Zašto, reci?
nije zbog vampira i katabaze, već treba da pusti ovaj sok svoj u tiganj i da oplemeni ovaj naš biftek. Dodatak. Čekamo. Naša drugarica Zoji, koja kida, ne jede meso, ona je vegetarijanka, za nju ćemo napraviti tuna stek. Stvarno je Šareni na sve mislio. Svaka čast. Da vidimo sad. Biftek ide na vrelo ulje. Kratko se proprži sa obe strane, potom se doda malo putera i na kraju beli luk i sečen na pola. Po istom sistemu pripremljen je i tuna stek za Zoe, samo bez dodatka belog luka. A evo i recepta za sos sa čokoladom. U ulje ostalo od prženja bifteka ide oko deci crvenog vina, potom malo putera, nekoliko kockica čokolade i kad se sve lepo rastopi, malo rendane kore pomoranđe. To je sve. Vrlo dramatičan moment utakmice. Da vidimo ko će prvi pojesti biftek. Ko će se nasmejati, a ko će imati onu facu kao da je kiselo, ljuto, slano, neslano i najviše zanovetati. Taj koji bude, najviše opet zvonce. Opet. Treba im uzeti to zvonce. Nema od tog posla ništa. Pošto si ti iz ekipe bibera, da imate bibera u kući. Ima, stiže. Evo, sad će. Meni svoj preliv jako sviđa, zaista. Baš mi paše preko ovo. Kako uleće, Šareni. Kako te za vas? Uživajte. Ali za tebe nema predaha. O, dajte čoveku bre da predahne, jao. Je li istina? Šta, Milane? Da ste Time Medović bili u konkurenciji ko će voditi emisiju, ali ti si dobio zbog prezimena. Za Šarenicu? Da. Pa, mislim da je to odlučilo, da je to bilo glavno. I da je to moj najveći talent, najveći plus u toj emisiji. Tako da, kad su me pitali ni drugima zašto ja to radim, ja sam rekao samo zato što po prezimu imam. A i oca već radi emisiju sasvim prirodno po Potteru, pa nije da sve da radi sam, ne može. Ovom putem pozdravljamo Teču. A i oca ti je Teča. Sjajan si. Hvala vam. Šarenac kao domaćin je bio briljantan. Kao što vidite, ljudi, ja sam od ovog njegovog bifteka napravila ogoljeni, takozvani golišavi biftek. Svi su dobri, zadovoljni, deluje mi. Da vidimo što sad treba. Izvolite, zvonili ste? Jesu, naravno. E, da. Kako odlučiš koliko ćeš dugo da pripremaš biftek? Kao što vidiš, evo oni su pojeli, a ovaj moj je... Pa problem je, vidi, možda mi je svaki uhvatio toliko koliko treba. Niti valjda kao krvav biftek. Naravno da jeste i treba da bude, da. Ja sam se osvrnula na to kako je pečen biftek, ne zato što ne bi trebalo tako da bude pečen, nego zato što ja volim kada je malo onako pečeniji. Biftek je bio za moj ukus prepečen. Kraj. Šefovi po velikim restoranima, kad gost dođe i traži biftek i kaže kako hoćete, on kaže dobro, reš, ispecite. Šef izađe i kaže napustite restoran, molim vas. Da vidim tog šefa koji će da kaže napustite restoran gostu. Izlazi pa nije baš pristojno. A izlazi napad. Ma nemo. Idemo mi na desert. Pa da im zasladimo ovu večeru, ja sam prethodno rastopio belu čokoladu sa neutralnom pavlakom, kao ga. To je to. I to ćemo koristiti sada kao jednu podlogu u ovome. Misliš tanjiru? Kuglice od keksa smo stavili u zamrzivač. Pokušao sam da sa crnom čokoladom uradim šare kao košarkaška lopta da su. Naprimjer, po tri, ja mislim da će svima to biti dovoljno. Tri košarkaške loptice. Dobro. Uzet ćemo listiće nane, dekoracija, ali i to je zdravo, može da se pojede. Može, naravno. U ovo ćemo dodati i malo pomoranđene kore. Dodaj i nemoj slučajno cvet da zaboraviš. I ovako ću staviti svakome po jedan cvetić i to izgleda ovako. To tako dobro izgleda. Malo ćemo brown šećera ovako dodamo na kraju, po ivicama samo. Ovo je prilike tri lopte za trojku, na kraju za pobedu. Prizivaš pobedu, prizivaš. Stiže trojka pod imenom Nuggets. Kuglice od keksa ukrašene crnom, a u sosu od bele čokolade, kao poslednje u ovoj košarkaškoj večeri, stižu pred goste. E, pa dragi moji, kako se zvao? Desert? Nuggets. Čufte u sosu. Ne, Denver. Nuggets. U prevodu na srpski to je... Kamenčići, grumenčići. Zlatno grumenje, tako je. Aha, ima zlato unutra. Ne znam, vidjet ćete prijatno. Hvala. Kako se ovo jede sa vidjuškicom ili kašenicom? Kako hoćeš.
ko kašikom, ko viljuškom, tek gosti su se iz sve snage bacili na poslasticu i napokon dali malo mira domaćinu. Šta bi sad? Nestala mi slika. Aha, evo ga. Radi. Dobra stara fora, kaže, desnestu ti uđeći. Evo ga, dobro. Sad vidim situaciju na trenu. Dobra za sada. Jeste dobra. Po prvi put večeras ćute i jedu. Verovatno ne zadugo. E, odlično, imam i ja jedno pitanje za njega. Jedva čeka da vam odgovori. Šareni! Ko je to fora sa ovim cvećem? Cveće, prirodna varijanta. Da sve bude jestivo u tanjiru. Opsednutost neka cvećem i tim da se cveće i pojede. Da se hrani po cvećarama ili... A šta je ovo? Da, to je noći dan cveće. Može se klopa, veruj mi. Pitaj Zoji. Ja ne znam, čoveka ovoliko opsednutog cvećem nikad nisam upoznala. To si cveće zove dan-noć zato što se danonoćno jede. Idem samo da stavim u vazu ovo, molim te da... A živjeli? Mir Boži. Ko je izmislio kucanje uopšte kad se stalno kucamo? Ko? Jel znate? Ne, ko? To je još na dvoru Borđija. Zašto? Tad je sve bilo trovanje, znaš kako je bilo ono, ono vrijeme. Da, da. I onda su... Znam, onda da prelije. Onda prelije. Onda su točili vino do kraja i kad bi se kucali... Onda se prelo iz jedne u drugu čašu. Da, da ne se znaš, zna da... Da ne znaš šta... Da niko nije otrov popio. Da niko nije otrov popio. Svašta zna Ziki. Za sada u ovom dezertu da vidimo ko prednjači. Kalinić je oduševljen. Šašić mu pomaže, ali postavit ćemo dobro odbrane protiv njih dvojice. Očigledno njih dvojice nam preti najveća opasnost. Međutim, Plavšić... Da vidimo šta Plavšić ima da kaže. Šta je sve u ovim divnim kuglicama? Ovo je zaista prefinjen desert. To i nas zanima. Evo kako je nastao taj prefinjeni desert. Ovako je Šarenac pripremio nagetce. Slatkiše mnogo volim da jedem, slabo ih pravim. Ovoga puta sam se odlučio da desert bude nešto što se lako pravi, jer kažu što jednostavnije to bolje. Ako tako kažu, onda dobro. Za ovo nam sve treba puter, margarin, šećer, keks, čokolada. To su osnovni sastojci, naravno. I iscedili smo pomoranđu da imamo ovaj sok koji će biti potreban da onako to dobije malo softanije, da ne bude mnogo suvo. Da vidimo. U vanglu prvo ide mleveni keks, zatim šećer, kašika putera, kašika margarina i mikser u ruke da se sve to lepo umuti. Može da vam se desi da to leti svuda okolo. Vidimo. Da ovo ne bi letelo svuda po kuhinji. Dragi moje, dragi moji, dodajte malo soka. Tako. Baš malo. E, sad ćemo da vidimo kako što izgleda. Ajde. Da znate tu interesantnu priču kada sam prvi put pravio ove kuglice. E, znamo već te tvoje fore. Još ćemo ga mutiti, još će to svrznuti u frižideru. I onda ćemo od toga da napravimo kuglice koje ćemo kasnije rastopiti belu i ovu crnu čokoladu. I onda ćemo to ukrasiti pred samo serviranje. Da bude spremno za naše goste. Morat ću da napomenem da je ovo prvi put da se ja na ovakav način bavim kuhinjom, da moraju da budu blagi prema meni. Valjda hoće, vidjet ćemo malo kasnije. Tako je lako, Šareni napravio svoj desert pod imenom Nagetsi. Milane, I love you, rekao sam ti to već, hvala. Jednostavno volim da ispoštujem domaćina. Jesi, Milane, i nisi jedini. Desert ti je bio vizualno super. Ukusan. Lepo dekorisan, dobra ideja ta da se kao ta sportska priča isprati. To me je bacilo s nogu, tako da sam sve stanjira i onaj sos preli, hoću reći. Sve sam to kašicom pograbila. Dopao mi se desert, u stvari on mi se nekako najviše dopao. Milena, kažite nešto danas, samo ćutite. Ja sam zaboravio koji je boje glas. Kalinić nastavlja u istom stilu. Zasmejava ekipu, ali ni Milena ne odustaje. Nije sa što da mi pričamo da čovek ne zna šta mislimo o njemu. Pa mislimo sve najbolje o njemu. Znam sve, ali ovo ne zna. Ali ne, pričali smo dosta, ne znaš ovo što ću da kažem. Ne znaš ko je pio. Ja imam tremu sada. I domaćin se evo pretvorio u uvo. Ja sam čula od iskusnih ljudi. Ja ovde ne bi nikog iskusno. Da, da. Čupko, malo tišine. Ovaj, meni su rekli još davno, mislim odavno, kada se pomene vaše ime,
Oni kažu, posle slavnog Dragana Nikitovića, on je njegov jedini pravi naslednik. Ja želim da tako večno ostane. Šareni je dobio aplauz na otvorenoj sceni i otišao, a Milan nastavio sa Milenom tamo gde je i stao. Kako ste nahvalili Šarenog? Neka. Jel bi tako i mene nahvalili da dođete kod mene? Samo istinu pričam uvek. Milena briljira. Večere da. To. Možete ponoviti još jednom, molim vas. Ovo što ste mi radili. Dosta ste se igrali. Olovke u ruke i da upišete ocene. Podsećamo, gosti od 1 do 5 boduju ukus, miris i izgled sva tri jela pojedinačno, ali ocenjuju i trud domaćina, kao i opšti utisak čitave večeri. Tim koji na kraju sakupi više poena će kao pobednik, nagradu, ček na 1 000 000 dinara, uručiti ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Dala sam najveće ocene, sve petice. Žene luduju za njim i dan danas, bogam, ozbiljno, što se tiče toga. Pa ne, vi ga kao hvalite, hvalite, a nigde seksi pil. Evo, ja sam bio seksi pil 5. Ne stidim se, sviđa mi se. Pa šta? Visok, krupan, jak. Izgled, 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 izgled. Lep. A čekaj, ste malo slikali ovo šta sam napisao? Slikali se, slikali. Nisu moje. Slikali smo Milena. Dajte sad te kartice u kutiju. Ajmo, majstore. Evo ga, majstor. E, Zio, baš mi je drago što ste vi zvonili. Deci, također. Mi bi nešto pojeli, pa evo upravo... Bože. Samo sekunda, vidim da je gotovo pečenje. Napokon, prava ideja. A sad stvarno. Sjedi, odbori se malo, poželili smo. Hvala vam što ste zvonili ovoliko puta, to posebno. To vam nikada neće zaboraviti. Jedan dobar trening. Odličan. Šetali ste ga, a niste stali. Zio. Vas predložen za sljedećeg domaćina na večeri kod. Može? Razmisliš. Ali brzo. Sljedeće nedelje na večeri kod Čupka. Tako je. Čupica, Čupica. Ja ću da probam nešto malo s mesom. Volim da se ljudi najedu. Onda onako, kad napune stomake, onda sporije razmišljaju i onda su malo blaži. Zanimljiva taktika. Neverovatno, nerešeno i posle dezešta. Prema tome, morat ćemo da izvučemo posljednji kjac iz rukava, jedno iznenađenje i malo muzike, pa ja mislim ćemo pobediti na kraju. Vidjet ćemo. Samo još pre toga da vidimo ko će da peva. Ja ne stojim dobro s pevanjem, probao sam, pa nije me lako slušati. Ajde, zato sam ja poznao moja dva prijatelja, Nešu i Ivana. Ivan je tu. Jedan od najboljih violinista svih vremena i Neša harmonija. Mi smo videli svetlo, pretpostavili smo da ste vi ovde i... Šta je sad tu iznenađenje? Za početak imamo tri pesme za vas. Tri? Da, oni će vam zadati zadatak. Ja gledam ko prvi podigne ruku. Taj odgovara, ima pravo da pogađa. Ko pogodi, vidjet ćemo šta ga čeka na kraju. Jao, što ja ne volim kada me neko pita da pogađam pesme. Jao... Polako, samo polako. Milan prvi digao ruku, izvinjavam se. Ja dignete ruku, ne da lupate po zvoncu. Milane, Svilan Konac. Milane, Dragane, Svilan Konac. Bravo. Milane. 1-0. Pa kako da ne znam. Idemo dalje, pesma broj 2. Izvolite, momci. Čola, ja. Koja? Mađarica. Mađarica. 1-1. Mađarica. Bar sam nešto onaj pogodio. Idemo na treću, odlučiš pa ja možda pesmu. Ja sve znam. Ako ne, imat ćemo jednu. Ne treba zvonce, treba samo podniješ ruku. Skoncentriš se na ono što pričam. Treća pesma za vas sad. Sam sa Igmana, pogledati lepo. Nije. Kako si, majko, kako si, oče? Plavšić ne pogađa. Šašić pored koša. Valentino kida i Štrljić daleko od reketa. Ali sudija Šarenac nešto dobacuje Kaliniću. Da vidimo o čemu se tu radi. Na što ti liči? Tri slobodna bacanja za Kalinića. Koštana. Bravo. A? Koštana, jeste. Jeste, jeste. Pesma se zove... Nešto reci, devojče. Izvanju ide šeitan devojče iz Koštane. Eto, ma nemam se setla naziva. Molim. Ovu Koštanu nisu znali ostali. Ali eto, ne znam kako sam znao. Znam ja dosta pesama. Ja nisam ništa pogodio, pogodio bi, ali nisam mogao dođem od Kalinića do... Nisam toliko brzo dizao dva prsta, ja sam sve vreme lupao u zvono, a nisam znao da nisu to i pravila takva. I opet kreće Milanovih 5 minuta. Molim! Ko je pogodio?
pogodio! Molim! Milan! Sedi, slušaj, imam za tebe dodatno pitanje. Imam za tebe dodatno pitanje vezano za poklon. Ne, izvini, daj nam nešto, neku predstavu, možda će oni da pogode. Možda će pevači da pogode. Alo, ja ne igram u pozorištu, da pogađam pozorištu. Pričamo telefonom, može. Alo, izvolite. Alo. Polako, polako, smirite strasti. Ovo ja, izvinjam se. Izvini, Šareni, izvolite. Pobedio si. Hvala ti. Nisam znao nas. Jako se nije očekivalo. Čestitam. Čestitamo na tome, hvala. Oni su zadovoljni voditelja, ljudi. Da li znaš ko je pogodio trojku protiv Španije za pobedu na svetskom prvenstvu u četvrtfinalu? Teodosić. Teodosić. Koji? Miloš. Miloš, dobro. A to znam i ja. Ovo je, dragi moj, za tebe poklon, zato što si pogodio. Za kape. Jel me zezaš? Ozbiljan poklon. Ja to već imam. Miloša Teodosića, koji je nosio, igrajući za Srbiju. To je neki... To je neki dogovor. Zato što si pogodio, to je za tebe. E, sad ti moraš da otpevaš sledeću pesmu, Milane. A mogo je vaš da bude ovako. Ja, veliko ti je to, daj meni. Ovako. MVP večeras u vašoj ekipi, znači, bez daljnjeg je bila Milena Plavšić. Ajmo za. Možete da se pridružite slobodno. Hajde! Sad ako pogodiš, mora ti dve zvete. Noć je bila fantastična. Šaren je to napravio fenomenalno. Ovo je bila sigurica, ako može se kaže sportskim rečnikom. Znači, nema greške tu. Još kad on to oboji svojim dobro poznatim glasom i komentarima, to je stvarno jako ukusno. Sve je bilo super. Koštana. Milena! Bravo, bravo. E, mogu da vam kažem nešto? Ja mislim da će Bešlić biti presretan ovom strofom. Nisam džabe napisala da si ti najduhovni. Ja znam koliko vi navijate za reprezentaciju Srbije. Moja Milena. Meni je ovo Šareni poklonio, ali ja sam ga pitao, on se neće ljutiti, ja ovo vama poklenim. Hvala. Htio sam u stvari da pokažem koliko mi je Milena simpatična. Čuvat ću zaista taj dres. Hvala mi puno. Tišina u studiju. A sad ona. Čudna jada. Napravila se dobra atmosfera, kafanska atmosfera u kući. Izbor pjesama je bio vrlo simpatičan, odlična atmosfera. Oni su kao ekipa fantastični. Znači, ne sjajni, nego fantastični. Vidimo se za nedelju dana na večeri kod Čupka, Zija Valentina. Samo
da kažem, samo da kažem. Moj prijatelj Miša uzeo je pola tona niže da bi vi muškarci pevali, da bi muški glasovi pevali, oni ćute. Ali Miša je tu, Neša je tu. Dobro, na veze, Neša je tu. Neša, ja nima, Neša, Neša. Ivan i Neša, Neša. Sad smo dužni, Milena. Neša. Ali još bi veće štimog bio da je pol, jel da? Dobro. A oni ćutali, sidio. Nisu hteli da mi pomognu.